Srbiji svi radnici mrze svoje vlasnike i to je neka vrsta permanentnog građanskog rata, ti sebi oduzimaš mogućnost da rasteš, da napreduješ, da te jednom ti postaneš gazda i preduzetnik i vlasnik. Moji porezi u američkoj državi su bili otprilike u visini koliko je koštala jedna Tomahawk raketa. Ja bih bio otprilike jedini srpski vojnik koji je finansirao Tomahawk raketu koja bi ga roknula. Najvažniji parametar za mene, a možda i u biznisu generalno, je kolika ti je plata kad izađeš. Harvard ima apsolutno najveću platu. Koliko je bila ta plata? Moja tadašnja plata je bila $180,000 godišnje. To je bilo pre 26 godina. Ako nemaš talenta da postaneš Madonna ili Novak Đoković, to je jedini način da postaneš milioner. Da uđeš na Wall Street i da kao da ti ne daju otkaz. Tako da je najteža stvar u životu dobiti prvi posao i onda ta velika imena jesu u funkciji služe, zato što ako si završio Harvard, primit ćete Google lakše nego ako si završio Beogradski univerzitet. Koliko si radio tada na Wall Streetu? Ja sam radio u prosjeku 16 sati dnevno, a vikendom 12 sati dnevno. Sve što ima veze sa državom, ja sam alergičan. Generalno ništa državno nije toliko dobro kao ista stvar napravljena privatno. Ako tražite jednostavan i pristupačan način da vršite međunarodna plaćanja, Payoneer ima rješenje za vas. Payoneer je vodeća globalna platforma za međunarodna plaćanja koja sarađuje sa freelancerima, startupima, malim i srednjim preduzećima, online tržištima i kompanijama u cilju rješavanja njihovih najvećih problema vezanih za proces plaćanja. Potreban ti je poslovni račun u inostranstvu, samo nekoliko klikova Payoneer ti daje rješenje za to. Bez obzira da li se nalaze u Americi, Evropi ili Aziji, klijenti ti veoma brzo mogu platiti lokalnim bankovnim transferom i to u valuti koja njima najviše odgovara. Zaboravi na beskrajnu papirologiju i uz brzu online registraciju otvori račun u regionu gdje su i tvoji klijenti. Radi globalno, plaćaj lokalno. Uz Payoneer kreni odmah, registruj se na linku koji se nalazi u opisu ovog podcasta. Tim projekta Srbije Inovir u prethodnom periodu radio na formiranju prvog srpskog superklastera, globalno potvrđenog i uspješnog biznis modela. 4 odabrana konzorcijuma koje obuhvataju različite učesnike ekosistema radili su na sopstvenim projektima iz najperspektivnijih tehnoloških oblasti. Sada dolazimo do ključnog trenutka, izbora konzorcijuma sa najvećim potencijalom za rast. Uskoro ćemo znati ko će postati prvi superklaster u Srbiji i nastaviti da jača domaću inovativnu industriju. Za više informacija o projektu i superklasteru posjetite sajt Srbije Inovira koji se nalazi u opisu podcasta. Naučite kako da programirate, kreirate sajtove, razvijete iOS i Android aplikacije i steknete znanje i vještine sa koje možete startovati uspješnu IT karijeru. Trenutno je u toku velika akcija 20% popusta na sve obuke na Quantox Akademiji uz promo kod Biznis Priče. Nastava se odvija online uz konstantnu podršku stručnih predavača i trajni pristup materijalima u bilo koje vrijeme. Popunite prijavu koja se nalazi ispod podcasta i u napomenu unesite kod Biznis Priče. Sve obuke počinju u oktobru. Neko skaliranje, dalje. Dalje neki ono level. Ako ćemo da krenemo. Prije za to. Apsolutno da, da. Učite iz grešaka. Biznis Priče. Dobrodošli u najgledaniji biznis podcast u regionu. Ja sam Vladimir Stanković. Danas imamo jednu neobičnu i zanimljivu biznis priču. U pitanju je Milutin Nikolić od Harvarda preko Londona, Wall Streeta. Ne mogu da kažem da se na kraju vratio u Srbiju, već se vratio na samom početku, ne na zalasku karijere. I danas je ovdje suvlasnik investicione banke Hephaestus. Milutine, dobrodošao u biznis priče. Bolje se našao, hvala na pozivu. Rekli smo, nisi se vratio na zalasku karijere, već u najboljim godinama, u 30. vratio si se u Srbiju, školovao se ceo život u inostranstvu, preko od Švajcarske do Harvarda i na kraju se vratio u Srbiju da ovdje radiš neke velike stvari. Tako je, vratio sam se sa 30, otišao sam sa 13 godina iz Srbije i vratio se sa 30. Sada imam 50 i moje vrijeme tek dolazi. Znači ovo su druge najbolje godine, ne 30. Tako je. Imaš teoriju, to jest rekao si zašto su sad ove godine od 50. do, za biznis posebno, najvažnije. Za biznis, u biznisu su najplodonosnije statističke godine između 50. i 70. Jer sve ranije si suviše zelen i mlad. Stičeš neko iskustvo, u nekom si pritisku da se pokažeš, a sa 50 već ako si neke stvari uradio, onda već imaš neko
neki mir s jedne strane, s druge strane imaš dosta energije i pre svega iskustva. I ono što je važno da je u poslu su te generacijske stvari veoma važne. Ja sam skoro čitao članak gde objašnjavaju uspeh određenih lumena industrije i biznisa, na primjer Bill Gatesa, Steve Jobsa, i dosta njihovog uspeha se objašnjava kroz kad su se rodili, kroz njihovu generaciju. Jer su se rodili tačno u trenutku kad su sazrevali, su se dešavale određene promene u društvu, određeni fenomeni, kao što je PC i dolazak industrijske revolucije koja je donela uopšte kompjutere, da su se rodili 10 godina pre ili 10 godina kasnije, ne bi bili Bill Gates i Steve Jobs. Tako da, generacija i ta sreća u datumu rođenja isto drajvuje uspeh u biznisu. Ti se rodi u najboljim godinama u Jugoslaviji. Vidi, gledajući moju klasu na Harvardu, koja je možda jedna od najuspešnijih klasa u istoriji Harvarda, i mi imamo Andy Jassy-a, generalnog direktora Amazona, najveće firme na svetu, imamo Stefana Feldgoisa, koji je bio sa mnom u sekciji, koji vodi Goldman Sachs, imamo Liz Myers koja vodi JP Morgan, etc., etc., finanski direktor Amazona. Top tri čovjeka u Amazonu su iz moje klase. Greg Olshansky, Andy Jassy Bičan koja vodi Ameriku. A šta bi ti rekao mlađi Milutin, onaj sa 30 godina, na ovu teoriju, da si pre toga, pre tih 50-ih, mladi zelen? Tad si mislio da si najpametniji? Ja sam mislio i sa 17 godina da su svi... Ja sam, prvi posao sam imao u švajcarskoj praksi dok sam studirao sa 17 godina. Zakrenuo malo ranije da studiram. U Cirihu u jednom sistem integratoru koji je prodavao onda PC-eve, kompjutere i one štampače koji se danas niko ne seća, one neiglice što si čuo kao da ti oštampa. I tad sam mislio da sam kao neviđeno pametan, studiram ekonomiju na St. Gallenu. Normalno bio sam zeleni za ušiju, ali ta neka samouverenost me je vodila da pravim i greške od kojih sam onda učio. Tako da u stvari sve je to dobro. Kad si zelen i neiskusan, napraviš greške koje te čine malo manje zelen i neiskusan. Roditelji su te poslali da srednju školu završiš u Švajcarskoj, skupo obrazovanje. Šta ti je to donelo u to vreme? Da, mojim roditeljima je obrazovanje, meni i moje sestre, bilo veoma važno, najvažnije, za to su se žrtvovali, potrošili ušteđevinu i prodali stan da bi to finansirali. I ja sam sa 13 godina, Jelena sa 16, otišli u inostranstvo. I, kako da ti kažem, imao sam sreće da sam završio dobre škole u smislu dobrih učitelja, ali dobre škole u smislu kvalitetnih ljudi sa kojima sam išao u te škole. Tako da ja danas imam fantastične prijatelje iz gimnazije, fantastične prijatelje iz fakulteta, fantastične prijatelje sa magistarskih studija, koje znam 30-40 godina, neke čak i 40 godina. Imam i fantastične prijatelje iz osnovne škole, iz Beograda, fantastične preduzetnike. Hoću da kažem, sve to je deo jednog lepog obrazovanja i jedne lepe istorije koja čini da sam danas mnogo pametniji nego što bih bio bez toga. Obrazovanje, roditelji su dosta uložili i ti si imao tu grižu savesti da moraš što pre da se zaposliš, da napraviš neke pare. Da. Da, u moje vreme ekonomija nije bila mnogo popularna. U socijalizmu društvene nauke suštinski ne postoje, zato što država je ideološka i onda sociologija, antropologija, sve se svodi na marksizam, uključujući i pravo i ekonomiju. Tako da dobri učenici u socijalizmu ne idu da studiraju ekonomiju i pravo, ekonomiju i pravo idu da studiraju loši đaci, dobri đaci idu da studiraju mašinstvo i medicinu i elektrotehniku.
tada nije postojao IT, sličan mentalitet, postoji i danas, malo bolji, zato što ipak postoji razumevanje da je ekonomija, preduzetništvo važno, ali još uvek se ljudi plaše društvenih nauka. I onda ja sam bio apsolutno, apsolutno sam začudio moje okruženje. Rođaci su dolazili da izjavljaju saučešće kad su čuli da sam ja rešio da studiram ekonomiju. Ja sam trebao da budem mašinac ili elektrotehničar, kad bi pitali komšije, kumove i rodbina. Moji roditelji su me pustili da biram sam, a ja sam odabrao ekonomiju. Čak su i moji roditelji bili malo začuđeni, ali kao, ok, ako sam ja to odabrao. A ja sam to odabrao zato što sam želeo da zaradim novac. I to je i danas motivator za mene. U Silicijumskoj dolini 60% pokretača start-upova, tehnološko, uključujući mega dekakorne, hektakorne, su ljudi koji su završili društvene nauke. Više ima ljudi koji su završili društvene nauke, uključujući biznis, nego ljudi koji su završili tehničke nauke, inženjerstvo, programiranje koji pokreću firmu. I to apsolutno ima smisla. Ljudska civilizacija je bazirana na narativima, biznis je baziran na prodaji, na komercijali, a to najbolje znaju da rade ljudi koji znaju da pričaju lepe, logične, smislene priče, da motivišu ljude oko sebe, saradnike, klijente. I zato pozivam sve mlade ljude da razmisle i da studiraju ekonomiju. Ne samo da studiraju, nego da razmisle da budu preduzetnici. Jer to je po meni danas i uvek je bio herojski put. Kada si isplatila prva ta, to jest ta investicija u ekonomiju, kada si prve pare od ekonomije video? Pa vidi, pošto sam završavao dobre škole, znači ti, jedna prednost Harvard Business škole je što ti imaš u proseku, ne znam, 5 ponuda za posao i prosečna plata ti je, imaš ti ranking tih MBA programa u Americi i Harvard je uvek na vrhu što se tiče, oni se sad menjaju, prave te grupne ocene, prave neku statistiku, neke algoritme kako, ko je bolji program, ko je loši program, odnosno ne znam, desetinu, 15 parametara. Najvažniji parametar za mene, a možda i u biznisu generalno, je kolika ti je plata kad izađeš. Harvard ima apsolutno najveću platu, Harvard i Stanford imaju apsolutno najveće plate po završetku MBA. Tako da, moja prva plata sa izlaska s Harvarda je bila super. Koliko je bila ta plata? Moja tadašnja plata je bila $180,000 godišnje. To je bilo pre 26 godina. Kad dodam inflaciju. Danas je to, danas je to veoma jednostavno, puta dva, puta tri. I sad, ajde, pre nego što dođemo i do tog prvog zaposlenja, baš sa tom najvećom platom, zanimljivo, kako izgleda taj upis na Harvard? Jel to dođeš, platiš ili testovi? Kako apliciraš, i to je veoma kompleksna aplikacija. To je slično svim fakultetima na zapadu, ne kažem u Americi, kompleksna aplikacija gde ti trebaju preporuke, treba da pišeš eseje o sebi i onda te intervjušu i na osnovu toga donesu odluku. Jesi imao dobre ocene sa fakulteta, prosek? Ne, ja sam bio dosta dobar đak u osnovnoj i srednjoj školi. Kad kažem dosta dobar đak, bio sam stelarno dobar đak. Đak generacije u Srbiji i u Švajcarskoj gde sam završio srednju školu. Ispred kako godine maturirao veoma mlad. A onda sam krenuo na fakultet sa idejom da je to centar znanja i da ću ja tu da kao se preporodim i da naučim i da se transformišem. I onda upadnem u taj sistem evropskih fakulteta gde su prepune aule, gde profesori dolaze ex katedra, otvaraju knjige, čitaju svoje knjige. Koju ja imam knjigu, znači ne mora da mi čita autor knjige svoju knjigu da bi ja pročitao tu knjigu. I prvih 6 meseci sam, pošto sam bio mlad, često bih zaspao i ne bih stigao na prvo predavanje ujutru, i onda sam mislio, brate, nisi shvatio fakultet, nisi razumeo zato što si prespavao kao utorak ujutru, nisi bio na tom predavanju i tu si promašio ključ znanja, da si bio tamo kao shvatio bi sve. U stvari, posle 6 meseci razumem da suštinski me to ne interesuje.
da je to jedna teoretska suva stvar. I onda, pošto sam morao da studiram da ne bi polomio srce roditeljima, onda sam krenuo se bavim milion drugih stvari, a studije sve on minimum. Ne znam, osnovao sam ragbi klub u Sangalenu, postao potpredsjednik, lansirao se u studentske izbore, bio izabran za potpredsjednika za financije i tu naučio u stvari možda i najvažniju stvar, a to je knjigovodstvo. Vodio sam knjigovodstvo studentskog saveza, budžet je bio 3 miliona švajcarskih franaka, tu sam morao da knjižim ulaz i izlaz i to je recimo bila mnogo korisnija stvar nego predavanje o računovodstvu koje sam imao na fakultetu. Ne znam, tri firme sam pokrenuo, ušlo u studentsko bratstvo, ono sa kačketićima, germansko, etc., etc., samo da bi bežao svako, samo da ne bi, da bi našao nešto interesantnije. I diplomiram sa 6,1 prosjekom. Nisi uspio na 6 da spustiš. Pa ne, nisam se trudio da spustim, ali kao, znaš, gledao sam da budem iznad 6, tako da, znači, ono, kao preplivam reku sa nosem iznad vode, otprilike najgori đak. Mislim, najgori đak koji su pali, ali od ovih što su prešli, kao imam najmanji prosjek. I iskreno govoreći, ni danas nisam promenio moje viđenje akademije. Znači, kad kažem treba da studirate ekonomiju, deco, bolje vam je da ne studirate, kako da kažem, bolje vam je da radite. Studiranje biznisa je kontradikcija. Znači, biznis je zanat, on kao i svaki zanat, zanat se uči na samom poslu. Ja sam završio financije i magistrirao biznis na Harvard biznis školi, fenomenalni, znači ja sam imao Nobelovca kao profesora financija na Harvardu, čovjeka koji je stvorio Black-Scholesov model, Roberta Mertona, mislim još Black-Scholesa i Mertona, samo Black-Scholesov model, ne bi rekli Black-Scholes-Mertonov model, oni ga zovu Black-Scholes model. Tako da sam imao najbolje učitelje, imao sam najbolje sve, a opet sam morao da učim financije suštinski kad sam krenuo da radim na Wall Streetu. I pored mene su bili ljudi koji nisu imali Nobelovce kao profesore financija i koji su možda u odnosu na mene imali nedelju, dve dana za ostatka što se tiče samo jezika i nekog vokabulara, ali koji su vrlo brzo došli na isti nivo. Kako da kažemo, onda je komopanci komopanci u odnosu na lične sposobnosti. Drugim rečima, studirati, a naročito doktorirati korporativne financije, po meni je apsurd. Možda objasniš malo detaljnije taj apsurd, jer plata, ako poredimo platu, akademsku platu i platu koju može taj neko, da kažem da je u biznisu, da dobije, reda veličine. Da, u Americi profesori, sad zavisi koji fakultet, Yale, Harvard, oni plaćaju 100-200 soma godišnje, ali, kako da vam kažem, 100-200 hiljada za čoveka koji je studirao do svoje 35. godine, postdoc, završio se najbolje škole, nije neki kao super situacija. Ona je iznad proseka američkog, ali nije neka super. A na drugim fakultetima je to čak i ispod 180, 100, 120. hiljada bruto, znači država ti uzme 45% i brate, ti si, kako da ti kažem, to nije ono Peru, što bi rekli Francuzi, nisi pronašao bušotinu nafte. Dok naravno, ako radiš biznis, pokreneš svoju firmu ili odeš da radiš u banku ili u dobru firmu, nebo je limit. Šta na kraju dana najveći benefit skupih škola? I onda u Americi kažu, ne samo za biznis, nego kažu za sve, ko ne zna da radi, on ide da predaje. To što ne zna da radi. A šta je na kraju najveći benefit tih elitnih škola, završio si Harvard, šta je tu najveći benefit na kraju? Je li to ta selekcija ili da se lakše prodaš? Vidi, ti imaš deo ekonomske nauke koji se zove labor economics ili ekonomija radne snage. I tu manje više imaš dve suprotstavljene teorije. Imaš teorije ljudskog kapitala koja kaže, vidi, ja ću da odvojim 4 godine svog vremena, od svoje 19. do 23. godine, i platit ću ne znam koliko, desetina, stotina hiljada, koliko me košta školarina na fakultetu, i ja ću da završim taj fakultet, zato što od tih 4 godine, to što ću ja da radim,
ti profesori, ti časovi, te vežbe, to iskustvo će podići vrednost mog ljudskog kapitala. Ja ću na kraju te 4 godine da vredim više na tržištu nego pre 4 godine. I postoje longitudinalna studija, naročito jedna velika longitudinalna studija sa 30.000 ispitanika u Americi, koja stvarno pokazuje da 5 godina posle završetka studija, oni koji imaju samo srednju školu, zarađuju 100. Oni koji imaju 4-godišnji fakultet završen, zarađuju 180. 80% više. 5 godina posle studija. Drugim rečima, stvarno, te 4 godine donose 80% veću vrednost ljudskog kapitala. A onda su napravili dodatnu studiju i gledali, ajde da uzmemo one koji su studirali 4 godine i dali 49 ispita, ali nisu dali 50 ispita i nemaju papir, nemaju diplomu fakultetsku, a praktično sve ostalo su uradili kao i drugi. I pronašli da je razlika između njih i oni koji su završili srednju školu samo 11%. I to podržava tu drugu teoriju ekonomije, radne ekonomije, a to je takozvana teorija signaliziranja. Fakultet u stvari ne dodaje vrednost na mladog čoveka, nego fakultet je filter koji signalizira da taj mladi čovjek ima kvalitete s kojima je već otišao na fakultet i daje taj signal poslodavcima da je taj lik sposoban i da u njega vredi ulagati. Velike škole, među kojima je Harvard, Stanford, Yale, imaju prednosti i na jednoj i na drugoj strani. Prvo, to su fantastične intelektualne sredine, naročito za biznis. Ljudi misle da je biznis nešto prizemno, vulgarno, to je posledica socijalizma. Ne, biznis je jedna neverovatna intelektualna avantura, gde postoji i akcija, gde postoji razmišljanje, gde postoji pivotiranje, gde postoji brzina odluke, mešavina video igrice i uzbudljivog romana i fantastičnog životnog, doživotnog učenja i neke kao košarkaške utakmice gde je svako od nas Jokić. Tako da mnogo se uči, drugim rečima podiže se ljudski kapital, a s druge strane neverovatan je signal kad kažete da ste završili Yale. To signalizira svim poslodavcima u Americi da ste pametan i da vredi u vas ulagati. I zato kad završiš Harvard, u moje vreme si imao, ne znam, 4-5 ponuda, znači na pola druge godine si već imao 4-5 ponuda posla u proseku. Ja sam imao 8, ja sam jurio samo ponude i to je pre svega zato što ljudi veruju tom brendu, veruju tom filteru, da je on isfiltrirao i da kroz to prolaze samo ljudi koji imaju potencijal. Je li to bila ulaznica na Wall Street? Da. Da, nema šanse da bi ušao na Wall Street bez Harvarda. Ni ja, ni gro ljudi. Ja sam u banci na Wall Streetu radio na zapošljavanju analista. Analista je najmlađi deo bankara, to su oni koji završe 4-godišnje studije, osnovne studije, čak nemaju ni MBA, osnovne studije na fakultetu. Mi u mojoj banci tadašnjoj smo imali 11 pozicija godišnje. 11 smo primali analista, svršenih studenta, bez grama iskustva, bez dana iskustva. Za tih 11 pozicija mi dobijamo, tada još nisu bili softveri koji su to elektronski i digitalno radili, mi dobijamo pismene CV-eve i aplikacije. I nama sa klase sa Yale-a, gde ima recimo 2000 studenta na klasi te godine, koji svršavaju te godine Yale, nama stiže 1500 aplikacija. Sa Harvarda od 1500 ljudi u klasi nama stigne 1200 aplikacija. Na 11 pozicije. I onda... A ove ostale fakultete ne gledate? Ja ne čitam svih 1500 sa Yale-a, a kamoli
neke manje valjne, dobijamo 500.000 aplikacija za 11 pozicija. I onda, naravno, da ćemo se fokusiramo samo na najbolje fakultete i na najbolje, kako da kažem, po određenim kriterijima, one koji imaju najveću verovatnoću da odgovaraju onome što nam treba. Taj neko ko završe, recimo, UPenn, koji je odličan fakultet, ili Boston College, koji je isto fantastičan fakultet, među 10 ili 15 ili 20 najboljih u Americi, nema šanse da mu pročitamo CV, a kamo li da ga zovemo na razgovor, a kamo li da dobije posao. U mnogome je to i danas tako. Tako da, velika prednost i velikih škola je što imate pristup da dobijete dobre poslove u dobrim firmama, a u životu najteža stvar po meni i najvažnija stvar i najveća prekretnica i najveći, kako da kažem, uspeh je dobiti dobar prvi posao. Kad ti nemaš iskustva, kad realno nemaš šta da pružiš poslodavcu. Da. Mi zapošljavamo u Hefestosu već godinama decu sa fakulteta i onda dođu deca i kao šta vi nudite, šta... Ne, nije pitanje šta vi nudite, nego pitanje je zašto uopšte da primim nekog s fakulteta koji mi treba godinu dana da počne da mi se isplati uopšte. Čak i da ga ne plaćam platu, mi se ne isplati i trošim vreme na njega. Tako da je najteža stvar u životu dobiti prvi posao, a fakultet treba da je u funkciji toga. I onda ta velika imena jesu u funkciji, služe, zato što ako si završio Harvard, primit ćete Google lakše nego ako si završio Beogradski univerzitet. I, okej, okay. Napraviš selekciju najboljih univerziteta, šta ste još gledali kod tih početnika da bi upali opšte kod vas u banku, šta ste tada gledali? Šta je te ljudi izdvajalo, osim da su spremni da rade do sutra? Bravo. Znači, gledaju se intelektualne sposobnosti i gledaju se karakterne sposobnosti. Karakterne crte, ajde da kažem. A karakter i inteligencije su usko vezani. Uskovezni. Ljudi misle da su to dve, da možeš da imaš poštenog, a glupog, i da možeš da imaš pokvarenog, a pametnog. Teško. Teško. Na kraju se to spoji. Na kraju, kogod je pametan je pošten, a kogod je glup, nažalost, postane zao. I onda, ti kad primaš službenika, tebi je važno da ima određene intelektualne sposobnosti, da zna da piše, da zna... Kod nas moraš da znaš engleski tečno, ne možemo da te učimo. Možda si Nikola Tesla, ali ako ne znaš engleski, mi ne možemo da te učimo i ne možeš da radiš posao u međunarodnom okruženju. Moraš da si fluentan sa kompjuterom, ne možeš da si programera, ne smeš da se plašiš, ne smeš da ne znaš da upališ laptop, da otvoriš Excel, etc. Moraš da si u stanju da čitaš, da pišeš, da imaš te neke analitičke sposobnosti, intelektualne, s jedne strane, s druge strane, ono što je važnije, moraš da imaš karakterne crte. Moraš pre svega da imaš dinamičan stav u životu, a to je stremljenje ka poboljšanju. Stremljenje ka poboljšanju, moraš da si spreman, moraš da razumeš da je život dinamičan, da si ti dinamičan i da si spreman da se suočiš sa svim i da učiš iz greške i da je okej, okay, znaš, okej, okay, ne znam, ali daj mi kao pola sata. Ne znam odgovor na to pitanje, ali kao I'll come back to you tomorrow. Moraš da imaš taj stav, a ne stav kao sve je Bogom dato, sve je fiksirano i onda ili kao jesi ili nisi, jer tu onda pokušaš da kriješ svoje mane i tu onda ulazimo u vrlo lošu dinamiku. Tako da tražimo, vrednoća je ključ toga. Koliko si radio tada na Wall Streetu? Radio sam najviše na svetu, nisam ni znao da može toliko da se radi, a da ne kažem nisam znao da ja mogu toliko da radim. Ja sam radio u proseku 16 sati dnevno, a vikendom 12 sati dnevno. Jedan put nedeljno bi ostao u kancelariji i ne bi prospavao jednu noć, a otprilike jedan put mesečno ne bi prospavao jedne posle druge noći, kako se kaže, znači tri dana bi bio i onda trećeg dana bi negde rano posle podne vratio i on je svestio se u kancelariju. Koliko dugo je tako? 72 sata. Koliko dugo je tako?
Tako dok, pa prvih 2, 3, 4 godine i onda polako kako stičeš iskustvo i stičeš raste ti pozicija, onda kvalitativno, kvantitativno radiš manje, ali si kvalitativno steko iskustvo i završavaš određene stvari. I onda ovi novi radi isto tako. Tako je. Tako je. I koja je to pozicija? Na, rekao si analyst, to je ta prva pozicija? Analyst je prva, associate je ta druga, tu dolazimo mi sa MBA-em i recimo analisti, mali broj analista koji kao pređe prve 2, 3 godine rada kao analista i onda 2, 3 godine si associate, postaješ potpredsednik, 2, 3 godine si potpredsednik, postaneš direktor. I čemu direktor. Se tu nadaš? Šta je ono čemu se stremi tu? Od funkcija? Stremiš da postaneš partner ili managing direktor. Nekad u moje vreme je bilo mnogo više partnerstava, danas su to partneri više titule, to je najviši nivo bankara koji vodi određene sektore, određene grupe, a obično su danas banke nisu partnerstva, nego su listirane na berzi kao korporacije, tako da nisu prava partnerstva i pravi partneri. To je bio najbolji. Recimo partneri Goldman Sachsa nisu vlasnici Goldman Sachsa. Goldman Sachs je listiran na berzi. To je bio najbolji način da se zarade neke velike pare u to vreme, je li tako? Pa vidi, to je, ako nemaš talenta da postaneš rock pevač ili Novak Đoković, Madonna ili Novak Đoković, to je jedini način da postaneš milionar. Bio i manje više ostao. A da nemaš kao neki super talent, nego kao samo da uđeš na Wall Street i da kao da ti ne daju otkaz, da samo nastaviš da plivaš, da se održavaš. Znači to je maraton, samo da ostaneš što duže, pa da. Nema, danas sam umoran, žališ se, toga nije bilo. Ne, ti izgovori koje srećemo po firmama u Srbiji, ta kultura koja je omnivalentna u Srbiji, u jednom delu, čak i moje firme, ako mi smo malo outlieri tu, mi pokušavamo da budemo Wall Street u Beogradu, je nezamisliva u Americi i na Wall Streetu. Pre svega u Americi ti ceniš poslodavca. Ti poštuješ poslodavca. Ti si zahvalan poslodavcu. I iz toga proističe mnogo kvaliteta i to ti daje ogromnu prednost na tržištu rada. To je ono što ljudi ne razumeju. Ako ti ulaziš u konflikt, u taj socijalistički, marksistički antagonizam sa poslodavcem, kao proleter i vlasnik sredstava za proizvodnju, što je omni slučaj u Srbiji. U Srbiji svi radnici mrze svoje vlasnike i to je neka vrsta permanentnog građanskog rata, ti sebi oduzimaš mogućnost da rasteš, da napreduješ, da te jednom ti postaneš gazda i preduzetnik i vlasnik. A u Americi su svi imaju mogućnost da to postanu i svi imaju taj stav i svi se spuste. Ako ti ne odgovaraju uslovi, ideš dalje, a ne ulaziš u konflikt. Pregovaraš, odgovaraju ti uslovi, zahvalan si, poštuješ, ne odgovaraju ti, pozdraviš se, odeš na mesto gde ti odgovara. Ja mislim da mi kao društvo treba da stremimo u tom modelu. Sigurno ovaj model koji danas postoji nije dobar model. Nije dobar model, on potiče iz marksizma i socijalizma, gde su svi privatni preduzetnici. To može da se lako objasni. Marksizam je ekonomska filozofija i ona je bazirana na konceptu zero-sum game-a ili načela ograničenog dobra, koje glasi na sledeći način. Da bi ti, Vladimire, zaradio 100, neko drugi mora da izgubi 100. Znači, kogod dobije nešto, neko drugi mora toliko isto da izgubi. I onda, ako vidimo na ulici, evo, gledamo kroz prozor tvog studija, vidimo Porsche i kažemo, lik vozi Porsche, fantastičan auto, kao on je uzeo veći deo kolača koji mi delimo kao društvo. Od koga je uzeo veći deo kolača, ja pogledam svog stojadina i kažem, pa uzeo je od mene. Znači, on je lopov, zato što vozi, svako ko vozi Porsche je lopov i uzeo je novac od mene koji vozim stojadina. A onda se postavlja pitanje, kako ja da kupim Porsche? Pa ja kupujem Porsche tako što ću i ja da kradem i da uzmem veći deo kolača. I marksizam vodi direktno u kleptokratiju i korupciju, koja, nažalost, pokazuje svoju ružnu glavu i kod nas. A suštinski ekonomija nije toliko oko podele kolača, koliko je oko dodavanja vrednosti i stvaranja kolača, porasta kolača.
I svaki pravi posao je posao gde svi zarađuju. I svaki pravi posao je posao gde ja stvorim vrednost za sve i onda uzmem jedan deo. I onda je ta podela vrednosti veoma jednostavna kad svi zarađujemo i kad je kolač narastao do te mere da svako može da vozi auto koji hoće. To je pravi pogled na posao, to je pravi pogled, to je prava ekonomska filozofija, a nažalost mi smo još uvek zamočeni u taj marksizam i kod nas generalno ljudi sa nepoverenjem i sa negativnim pogledom gledaju na uspešne preduzetnike, misli se da je kogod je nešto zaradio, da je to zaradio na nemoralan i nelegalan način, što suštinski nije tačno. Naravno, ima nelegalnih bogatstava, ali oni su velika manjina. Gro ljudi koji nešto zaradi mora da se dobrano potrudi. I da ustane mnogo rano, da bude empatičan, da stvori proizvod ili uslugu koju stanju da proda, da napravi za jeftino, proda za skupo. Za to čovjek mora da bude sposoban. I to zahteva sposobnost, i to zahteva žrtvu, i to sigurno treba da izazove divljenje i zahvalnost, a ne podozrenje i kritiku. Je li generalno taj stav prema preduzetništvu posledica socijalizma i toga što smo izgubili nekoliko generacija preduzetnika u tom međuprostoru? Marksizam, socijalizam, komunizam je po svojim efektima najveća pošast u istoriji čovečanstva, koja se meri u stotinama miliona izgubljenih života između Kine, Afrike, Rusije i, nažalost, Srbije ili stare Jugoslavije. Kod nas je to bilo tragično. Kad je Crvena armija 1944. godine dovela komuniste na vlast u Srbiji, i samo u Srbiji, zato što Crvena armija je bilo zabranjeno da ulazi u gradove u Hrvatskoj, u Sloveniji i u drugim delovima, komunisti su od 1944. do 1946. streljali otprilike 60.000 ljudi, oterali u emigraciju otprilike 250.000 ljudi i zatočili na dugogodišnje zatvorske kazne sa gubitkom građanskih prava još 250.000. Znači, govorimo o 500-600.000 ljudi. Koji su to ljudi? U Srbiji, koja je tada brojila 4 miliona. Znači, 15% stanovništva je bilo eliminisano u društvu nasilno u jednom mahu. A to su bili birani ljudi. To je pitanje na mestu, to su bili birani ljudi, to nije bio kao mitraljez u Prvom svetskom ratu koji pospe po srpskom rovu i poginjenih destoro, koji su većina seljaci, ima i nekih trgovaca i tako dalje, koji je neka vrsta proseka. Ovo to nije bilo 15% nasumično ubijanih ljudi, nego to su birani bili preduzetnici, intelektualci, elita, ljudi sa energijom, bogati seljaci, trgovci, piloti, školovani ljudi. Znači, to je nas obezglavilo do te mere da se postavlja pitanje, ja često razgovaram sa mojim prijateljima, da li je uopšte taj komunizam kod nas od prebola. Jer jednom kad eliminišete na tako brutalan način sve što je najbolje u jednom društvu, pitanje je kako je moguće da se to društvo vrati. Ja mislim da je moguće, ja mislim da Srbija danas ide u dobrom pravcu, ali sa velikim, velikim nedostatkom tih generacija, tih stotina hiljada ljudi, normalno njihovih bioloških linija kasnije i njihovog uticaja. Oni nisu mogli da budu ni učitelji, nisu mogli da budu ni očevi, nisu mogli da daju svoj doprinos našem društvu, zato što su bili ubijeni ili uhapšeni ili oterani u inostranstvo. A s druge strane, ja mislim da idemo u dobrom pravcu i ja mislim da se to vidi u našoj privredi. Privatni sektor cveta. Mi imamo po prvi put 23-24 godine relativnog mira. Niko ne dolazi da ti otima tvoju imovinu. Nemaš hiperinflaciju, nemaš sankcije. Niko te ne hapsi, niko te ne ubija, niko te ne sprečava da radiš bilo šta. Tako da, generalno gledajući, to je rezultiralo u fantastičnim šampionima u našoj privredi. Mi imamo
centre izvrsnosti u srpskoj privredi kojima treba skinuti kap. Od, ne znam, poslastičarnice Fini ili sladoleđarnice Crna ovca ili Luf, do, ne znam, Nelta, MK grupe, Delte, koji su fantastična preduzeća sa fantastičnim proizvodima i uspehom. Ali onda dolazimo do one opet teorije, ali gdje su tu društvena preduzeća? Hvala Bogu, društveno preduzeće više ne postoje. Meni da padne sad saksija kad izlazim iz tvog studija na glavu, neće biti uzaludno zato što sam doprineo da se zabije glogov kolac u društvenu svojinu. Ja kad se vratim u Srbiju 2001. godine, još uvek smo imali ekonomiju baziranu 95% na državnoj i društvenoj svojini. Taj apsurd društvene svojine sa kojim je imao problem i moj otac. Moj otac je bio socijalistički direktor u firmi. Ta firma je pravila profit. On čovjek nije znao šta da radi sa profitom, zašto je firma bila društvena. Ti nisi mogao ni da prebaciš profit u budžet, što je slučaj sa državna firma kad napravi profit i profit prebaciš u budžet i država troši taj novac. U društvenom preduzeću ti nemaš kome da daš profit. Oni su gradili stanove, organizovali poslovna putovanja, kupovali teleće polutke preko sindikata. Znači, sve te neke apsurdne, on je više gubio vreme da smisli kako da potroši novac nego kako da zaradi novac. To mu je jelo više energije. Govorimo o 50-im, 60-im, 70-im godinima. Taj sistem je mrtav i hvala Bogu da je mrtav i moja velika čast je da sam ja, moj tim i moja firma doprinela kroz privatizaciju od 2001. na ovamo da se to desi. Čekaj, ti se vratio, ajde samo da završamo priču o Wall Streetu, dokle si dogurao na Wall Streetu, do koje pozicije? Ja sam samo bio asocijat, ja sam samo ostao 2 godine na Wall Streetu zato što sam napunio 27 godina i morao sam da se vratim da služim vojsku. To je zanimljiva priča. Zvali su me, nisu hteli da mi produže pasoš više, tada je to bila SR Jugoslavija, nisu hteli da mi produže pasoš pre nego što služim vojsku. Nisam mogao da budem oslobođen, a ja nisam hteo da pobegnem i da se ne odazovem. I onda sam dao ostavku na Wall Streetu i vratio se da bi išao u vojsku u Srbiju. To je bilo krajem 98. I ja bih bio jedini srpski vojnik koji kroz enormne poreze, ja sam iskalkulisao da moji porezi u američkoj državi su bili otprilike u visini koliko je koštala jedan Tomahawk raketa, ja bih bio otprilike jedini srpski vojnik koji je finansirao Tomahawk raketu koja bi ga roknula. Tako da sam se vratio da služim vojsku. Na svu sreću, mislim, tada sam ja bio i mlađi i gluplji, ja sam bio ušao u fazu da treba, da pošto nisam mogao da izbjegnem vojsku, mogu sam da izbjegnem da pobegnem, nisam hteo da pobegnem, da se lišim nacionalnosti, državljanstva. Tad sam ušao u fazu da treba da služim vojsku, međutim, kasnije, potom je moj veliki prijatelj, pukovnik, neuropsihijatar sa VMA, koga sam upoznao na vojnom pregledu, me je ubedio da ne treba i pomogao da se oslobodim, tako da nisam služio vojsku, ali sam morao da dam i da odem sa Wall Streeta i onda sam nastavio... A tamo kad odeš nema povratka? Ne. Ne. Ne, zato što su redovi pred vratima, znači za svako mesto čeka 100 ljudi. Na moje mesto za koje sam ja imao veliku platu, ti imaš 100 ljudi, vrlo pametnih, vrlo kompetentnih, koji bi radili besplatno. Znači, to je samo pitanje da se uđe na vrat. Kao i svim dobrim i velikim firmama. Kao i svim dobrim velikim firmama. Ti razumeš, ti kad uđeš u dobru firmu koja ti daje zlatan zanat i koja ti još plaća za to, pa to je, zato ti kažem, najteže je naći prvi posao. Ući u dobru firmu na početku, dobiti zanat, steći znanje i još ti neko plati za to. Nije ni važno koliko platu, zato što lova dolazi tek kad ti postaneš dobar zanatlija, a ne kad kreneš da učiš kao šegrad. Tako da,
Tako da ne, imao sam klijenta na Wall Streetu koji je hteo s nama nešto da radimo zajedno i onda smo sa njim osnovali jedan investicioni fond u Londonu. Ja sam se onda vratio ne u New York, nego u London. Posle oslobađanja od vojske. I dočekao u Londonu bombardovanje 99. koje bi inače dočekao verovatno u nekom rovu da sam ostao, da sam krenuo. Da te gađa ona Tomahawk koji si financirao. Da. Moj Tomahawk je nažalost gađao Srbiju, naravno, ali nažalost gađao neku drugu. Možda bi bilo časnije da je pogodio mene kad sam ga već platio. Svako svoje. I šta je bila delatnost tamo investicione firme koje ste napravili? To je bio jedan od prvih VC-eva, venture capital fondova za tehnološke startup. Tada je počeo taj internet boom, prvi internet boom, to su kasne 90. 99. 2000. do otprilike one ekonomske krize koje vezuju za rušenje blizankinja u Njujorku. To je neki simbol kraha i u ekonomiji. Do tada je se naduvao mehur i bilo, to je prvi taj tehnološki mehur, kroz koji smo onda prolazili nekoliko puta i koji recimo smo doživjeli do pre godinu dana, pa je sad malo pukao. Ali tada je to bio internet, tada je to bilo izmišljanje interneta i dolazak interneta, širenje interneta u domen širokih masa i široke potrošnje. I mi smo kao fond učestvovali u tome i napravili jedan dobar posao, to jest prodali dobro jednu firmu pre generalnog kolapsa kad je sve propalo, uključujući i ta firma koju smo dobro propali. Ali smo barem, investitori su zaradili novac i mi koji smo upravljali fondom smo zaradili neki novac. Jesi imao drugo očekivanje da prodaš za mnogo veću cenu ili? Apsolutno, apsolutno. To su bile nevjerovatno vrednovanje. Znači, jedna naša firma po svim parametrima, tada je bila čuvena firma lastminute.com, ona i dan danas postoji, to je neka turistička, online turistička agencija gde kao last minute možeš da kupiš kartu za sat vremena, možeš da kupiš jeftinije kartu nego mjesec dana napred. Ona je dobila vrednovanje od 1.800.000.000 funti, a po parametrima mi smo bili 12 meseci iza sa jednom drugom našom firmom, tako da recimo da sam to krenuo godinu dana ranije, prodao bi firmu za 1.800.000.000 funti. To se nažalost nije desilo, ali kao desit će se sad, mlad sam, još imam šansu da... I to se pričamo, da. U stvari jesam, investiran sam u prvog srpskog unikorna, tako da desit će se... A ko je prvi srpski unikorn? Prvi srpski unicorn je Happiest Baby iz Los Angelesa i Beograda. Firma koju su osnovali Harvey i Nina Karp. Nina je Srpkinja, dugo u Americi, a Harvey je njen muž koji je vodeći američki i svetski pedijatar. Oni su izmislili, napravili i komercializuju robot kolevku koja se zove Snu i to je fenomenalan uspeh. Ove nedelje su izašli na naslovnoj stranici Time magazina kao jedna od 100 najuticajnijih firmi u svetu, uz firme kao što je OpenAI i razne druge vodeće firme u svetu koje su na samom frontu onoga što se radi. Tako da, eto, možemo da budemo ponosni na to, a mi smo jedni od, ako ne i prvi ulagači u prvi novac u Happy Baby. I ovo što pričamo sad za London, ti si tad imao manje od 30 godina da. I dobijaš poziv iz Beograda. Tako je. Znači, mi prodamo firmu, uzmemo novac i tržište kolapsira. I firme bankrotiraju i ja sam do trenutka kolapsa tog mehura interneta imao recimo 7 sastanaka dnevno poslovnih, a onda uđem u period kad imam 3 sastanka nedelje. I krenem da provodim mnogo više vremena na bazenu, mnogo više vremena u džimu, u fizikulturnoj dvorani. Nekako krenem da gubim vreme. Ne znajući šta da radim, posao, ništa se ne dešava na tržištu, sve je umuklo, firme propadaju.
i meni stigne poziv da je rak pluća moje majke koju smo uspešno operisali metastazirao. I ja se čujem tu vest na telefonu, avion Jata koji je leteo London, Beograd direktno je već otišao i sad imam izbor da uzmem sutradan avion, direktan let Beograd Jat, ili to posle podne da letim za Budimpeštu, ja to posle podne uzmem avion za Budimpeštu i preko Budimpešte se vratim u Srbiju za ovak. Tad si imao oko 30 godina. Tad sam imao 30 godina. To je bilo u letu 2001. I šta će jedan Harvardovac u Srbiji u to vreme? Posle mesec dana kad sam, kako da kažem, svarili sve to i probao malo vremena uz mamu, i to je bilo super, to je bila najbolja odluka, vrlo intuitivna. Vrlo intuitivno, nisam ja tu promišljao, to me je strefilo, ja sam odmah to odlučio, odmah se vratio u Srbiju, ali to je bilo najbolje što sam uradio. Krenem da razmišljam šta ćemo da radimo i kažem sebi, ok, moram nešto da radim u Srbiji, ne mogu samo da budem kući sa porodicom. I krenem da razmišljam o nečemu o čemu sam razmišljao dugo, da ne bi bilo loše da napravimo investicionu banku u Srbiji. Tada je tek kretala privatizacija u Srbiji, to je bio početak Đinđićeve vlade i mi osnujemo Citadel. Prethodno ja sam razgovarao sa Đinđićem i tadašnjim DSS-om oko toga da napravimo, umesto da se napravi agencija za privatizaciju, da napravimo firmu privatnu koja bi dobila blanket mandat za privatizaciju Srbije, gde bi uvukli u kapital određene lumene sa Wall Streeta koje sam ja poznavao, moje prijatelje i poznanike, Sandy Weill, osnivača City grupe, Boba Greenhilla, predsednika Morgan Stanleya, Prusa Vosestina, za koga sam ja radio i tako dalje, koji bi bili investirani u tu takozvanu banku koja bi upravljala privatizacijom Srbije i koji bi otvarala vrata Srbije. To je 2001. Znači to je dve godine posle bombardovanja Srbije i Srbija ima nenormalno negativnu sliku u svetu kao posledica ratne propagande i vrlo je teško privući investitore i onda to je bio plod razmišljanja kako da privučemo investitore. Đinđić razmišlja 20-30 sekundi, to je prvi od dva puta što sam ga u životu video, i kaže ne. I mi umesto da imamo državnu investicionu banku, mi napravimo privatnu investicionu banku koja je posle radila ne 100% privatizacije, nego radila otprilike 3 od 4 evra svih privatizacija. I sad to je bio Hefestus, tada se zvao Citadel. Sad kad pogledaš iz ovog ugla, šta bi to donelo umesto te agencije za privatizaciju da te Đinđić poslušao i da ste napravili to? Pa vidi, donelo bi veću efikasnost. Agencija za privatizaciju u jednom trenutku je narasla na 700-800 zaposlenih. Znači, pokušali smo da sračunamo, 5% svih državnih službenika je radilo u agenciji za privatizaciju. Šta su radili toliki ljudi? Pa vidi, to ti je birokratska stvar, znaš kako to ide. Uhljeb. Kao i sve, to nije kao firma, prvo zato što niko to ne plaća, to ide iz budžeta i s jedne strane. S druge strane, postoja bi određena jača motivacija, ja se uvek sećam, mi smo bili najveći savjetnik te agencije za privatizaciju i mi radimo na transakcijama i mi imamo sa ljudima iz agencije za privatizaciju i taj čovjek iz agencije za privatizaciju pravi, ne znam, nekoliko stotina evra mesečno, a moj službenik u mojoj banci pravi puta 10. A rade na istoj stvari. Tako da, to je jednostavno u privatizaciji koja je generalno bila dobra u Srbiji, za razliku od onoga što je opšte mišljenje.
naša privatizacija je bila fenomenalan model, fenomenalno izvedena sa veoma malo turbulencije i veoma malo loših stvari. A šta je to dobro kad pogledaš sad? U odnosu na privatizaciju u svetu, da ne kažem privatizaciju u bivšim komunističkim zemljama. Ajde napravi neki primjer baš da vidimo sad ovu našu dobru i loš primjer neki. Pa vidi, prvo struktura na najveće firme idu i prodaju se kroz tendere, male firme kroz aukcije i onda firme sa manjinskim državnim kapitalom kroz berzu, je apsolutno pravilan pristup tom. Apsolutno pravilan pristup tom. Da se ne dele besplatne akcije kako je bilo. U Miloševiću je rađena jedna privatizacija gde se delile akcije zaposlenima. U Češkoj je to urađeno, u Rusiji je to urađeno. Znači, kod nas je to sve bilo strukturisano mnogo, mnogo pametnije. Sad ne znam koliko ljude interesuje, imao si, ne znam, prodavao si 70%, 30% se delilo, pola je išlo u akcijski fond, posle svim građanima Srbije, a pola je išlo radnicima. Znači, sve je bilo pametno osmišljeno. U tome su učestvovali i strani stručnjaci i realno taj ekonomski deo vlade Đinđićeve nije bio uopšte loš, bio veoma dobar, veoma pametan i oni su to osmislili. I onda smo mi to sproveli. I to je bilo veoma, veoma uspešno. A koja je najveća koju ste radili privatizacija? Pa najveća privatizacija i najveća transakcija u istoriji Srbije je prodaja Mobi 63 bivšeg Mobtela Telenoru za 1,5 milijardi evra. Nikad u Srbiji ni pre ni ranije nije bila veća transakcija. Tu je država imala 70% udela, a 30% je bio šlaf koji je kupio od Karića Mota sa asetima. Nije moglo direktno da ide zato što je Karić, mislim, nije moglo direktno njima da prodaje. To je bilo 2006. sad. Ja znam da tebe gledaju mnogo mladih ljudi koji se toga ne sećaju. Mobtel je bila firma 51% Karić, 49% država. I onda je Karić krenuo se bavi politikom, tralalala, država ga je uzela na penal, pritisla i u tom pritisku Karić je prodao firmu austrijskom investitoru koji se zvao Martin Schlaf. Mimo dozvole države. Država, da bi to kaznila, oduzme licencu Mobtelu i Schlaf plati, nije bio javni podatak koliko, ali recimo 100 miliona, plati Kariću za kancelarije i par kompjutera, jer to je mobilna telefonija ako nemaš licencu da prodaješ usluge, da? Ako nemaš spektrum da se ljudi javljaju. I onda se dogovori sa Schlafom, tu je učestvovala i austrijska država, da se to pomiri, da sve ide na prodaju, da država da novu licencu, da se preimenuje firma iz Mobtela u Mobi 63, a Schlaf da daje tu aktivu, te servere i taj fizički deo te firme i da se ona proda ponudi na tržištu. I to je bila transakcija na kojoj gde smo mi savjetovali srpsku državu, mi smo savjetovali vlasnika 70% kapitala zajedno sa bankom Rothschild. Vam u samom startu nisu uopšte davali da radite privatizacije, nije mogla da dođe do vas. Kako ste do toga došli? Je li to politika ili... Ne. Mi smo osnovali novu firmu, nas dvojica. Pavle, Kavranija. I to je bila... To je bio čist startup. Znači, mi u početku nismo ni imali kancelarije. Pa smo onda pozajmili imali od drugara kancelarije, od drugarice u... kako se zove ulica, kod Hilandarski. Pa smo onda uzeli kancelarije. Znači, Pavle imao 25, ja imao 30 i dva laptopa. Eto, to je bila naša firma. I onda normalno, bez institucionalnih referenca, vrlo je teško ući te poslove. To se razume. Ali s druge strane, naše lično iskustvo je bilo neverovatno. Da, mi smo radili na Wall Streetu, u Londonu, ja sam tada imao 50 milijardi transakcija, u Srbiji nije postojalo ljudi koji su znali da kupuju i prodaju firme, a naravno koji su imali taj volumen transakcija koliko sam ja imao, iako sam imao 30 godina. Sećam se, čitamo u novinama jednog dana, u stvari jedan drug naš
čitao u novinama i kaže, vidi, Peugeot i Toyota biraju zemlju u istočnoj Evropi gde će da otvore fabriku. I mi kažemo, ajde, kandidujemo Zastavu. I dođemo do tadašnjeg ministra ekonomije Ace Vlahovića, koji se oduševi idejom, koji odmah zakaže istog dana, odemo sa njim da vidimo premijera Đinđića, taj je bio drugi poslednji put što sam ga video, i oduševe se idejom, kažu super, ajde da privučemo Peugeot, Toyota u Zastavu. Aca Vlahović nam kaže, vidi momci, ovo mora da se radi brzo, oni treba u sledećih nedelju, dve dana da donesu odluku, ja nemam vremena da sprovedem tender, a bez tendera ne mogu da vas platim. Mi kažemo, super, ne moraš da nas platiš, radimo pro bono. I krenemo i napravimo, izgazimo, i to je jedna velika akcija gde smo išli i preko princa Aleksandra Karađorđevića i preko Pixija, koji je tada bio trener u Japanu, koji je znao neke ljude u Toyoti, etc., etc. Napravimo jednu veliku akciju, tada je i Chirac dolazio i mi smo išli u Francusku, naši ministri. U svakom slučaju napravimo akciju i oni odaberu Slovačku, Peugeot i Toyota, ali to tu mi impresioniramo Đinđića, Vlahovića i te ljude kako radimo te stvari i svidimo im se i na kraju dana nisu nam platili, mi smo se otkačili od posla jedno mesec dana i sad imaju neku obavezu prema nama, ali znaš kako je to, obaveza i kao šta će da urade, kao ajde zovu nas kad je izašao tender za savjetnika na restrukturiranju i prodaji Zastave, pozovu nas, kao zbog toga što smo napravili tu akciju, što smo učinili tu uslugu vladi. Sa idejom da nema šanse da to dobije. Ali sama činjenica da su nas zvali, nam dozvoli da uđemo u trku. Što kao start-up, bez institucionalnih referenci, bismo teško uspeli. I normalno, kao i sa pripremom toga, mi tu napravimo dobar posao, strašno nam je stalo, okupimo neverovatan tim, bivši generalni direktor Renaulta dođe kao jedan gospodin koji je tada imao 65-70 godina, Bernard Arnon dođe kao industrijski ekspert, koji zna automobilsku industriju u prste. A drugi konkurenti, druge velike banke, bilo je šest drugih banaka, dovedu klince, analiste automobilske industrije od 25 godina kao industrijski ekspert, na primjer. Dovedemo firmu Odijen iz Praga koja je radila restrukturiranje Škode, koja je najuspešniji komp, najveći uspeh u automobilskoj industriji, transferov automobilske industrije iz komunističke državne firme, restrukturiranje u nešto što je moderno, i dobijemo taj posao. I onda na osnovu tog posla krenemo da dobijamo ostale poslove i postanemo najveći savjetnik srpske države i najveći savjetnik u privatizaciji. Znači, vi ste generalno, to jest ti si generalno doprinuo i tvoja firma tome da se sve što je bilo državno većinom prebaci u privatnu svojinu. Da, imali smo tu čast. Ja mislim da je to civilizacijski bilo ključno, kritično. Da se to nije desilo tada, mi bismo imali mnogo problema i veliko je pitanje kako bi naša ekonomija danas putovala, kako bi naše društvo danas izgledalo. To je bio spas i to je najveća tekovina 5. oktobra. Najveća tekovina 5. oktobra je fantastična, uspešna privatizacija koja je transformisala srpsko društvo u pravom smeru. A mi smo radili 3 od 4 evra. Radili smo otprilike 16 milijardi evra. Kako je bilo tada raspodjela, sad kad pričamo o privatizacijama, radili ste privatizacije i koliko je to bilo opšte privatnog sektora koji mogu vama da budu klijenti u tom trenutku? Pa vidi, mi kad smo se vratili kad sam se vratio 2001. U Srbiju, 95% ekonomije je bilo državno. Tada se još uvek privatni sektor zvao mala privreda. To više, hvala Bogu, se ne kaže, ja ne znam, jel vama poznato, tebi poznato mala privreda, izraz mala privreda za privatnike versus kao velika privreda su državna preduzeća. Da. Tad je to bilo kao definicija, mala privreda to su privatnici. Znači država je sve ostalo. Znači država je bila 95%, privatnici su bili 5%. Nije bilo velikih privatnika.
nije bilo velikih privatnika. Čak i velika imena, kao što je recimo Mišković i Delta, tada nisu bili Mišković i Delta kako su posle postali. Karići su bili najveći, a svi ostali su bili relativno mali. Nelt, recimo, koja je jedna fantastična firma danas, koja ima više od 100 zaposlenih koji izrađuju 100.000 evra ili više, znači jedan gigant, je tad bila, neću da kažem STR, ali STR. Tako da, tako da ne, privatni sektor, kada smo mi došli, nije postojao. Dok danas, recimo, državni sektor postoji, danas je 50% ekonomije državni sektor, on postoji u nečemu što su zaštićeni sektori, znači, energetika, ne znam, infrastruktura, ne znam, vodovodi, etc. Ono što, gde nije dozvoljena konkurencija, tu je država ostala velika. Tamo gde je dozvoljena konkurencija, država nema šta da traži. Kažeš sad privatizacija, i sam si spomenuo, ima neku negativnu konotaciju. Šta je tome doprinulo? Tome doprinosi marksizam, zato što ljudi u marksizmu su naučeni da je ono što je državno ili društveno, da je to naše. A ono što je privatno, to je vlasništvo tog privatnika. Pa čak idemo i dalje. Mislimo da je ako neki strani investitor dođe, recimo iz Nemačke, investira i osnuje firmu ovde i vlasnike firme u Beogradu, da je to nemačka firma. Ne. Raiffeisen, Intesa, u Srbiji su srpske banke. A Raiffeisen, Intesa su isto toliko, da ne kažem, možda čak i više moja banka, nego recimo srpska banka, Jugarant banka ili državne banke koje su vlasnici države. Zašto bi Telekom Srbije, gde je država vlasnik, bio više moj nego Telenor, Jetel ili VIP? To su sve srpski provajderi telekomunikacijskih usluga. A ko stavlja pare u budžet, to jest profit u budžet? Stavlja Telekom? Pa ne. Telekom, svi oni stavljaju pre svega kroz poreze pare. To da, ali ono što smo pričali, da je tvoj otac kad je bio direktor u društvenoj firmi, da ima problem da... Državne firme stavljaju nominalno profite u budžete, međutim one su toliko zadužene, toliko da one nemaju nikakvu cash konverziju. Nigde. I plus, to je očigledno da u državnim firmama postoji korupcija. Kako ne postoji u privatnim firmama? Drugim rečima, niko dinara profita od državne firme nije video. Nigde. A kamoli u Srbiji. Zbog korupcije. Zbog niza razloga. Nemaš gazdu, nemaš nikoga kome je stalo da ima profit. Država nije akcionar privatni. Fond koji kao pritiska svoje portfolio kompanije da pljuju što više profit. Ona nije baš darena za to. Nije stvorena. Nema poluge, nema ljude koji gledaju, koji verifikuju, koji ohrabruju, koji kontrolišu. Država nije dobar akcionar. Država je dobra za druge stvari. Bezbednost, pravda, neću da kažem obrazovanje i medicina, zato što mislim da to može i privatno, ali bezbednost, pravda, granice, spoljna politika, da. Da, država jeste za to. Ali država nije za to da pravi SIM kartice, da bude vlasnik, akcionar firme koja će da štampa SIM kartice i prodaje tebi i meni u konkurenciji sa njima dvojicom koji to isto rade privatno. Nije dobro. Nije kao što recimo, ja bi mogu da istrčim maraton, ali sad treniram za polumaraton, verovatno bi uspeo da istrčim, možda bi dao dušu na maratonu, ali trčanje maratona nije moja specijalnost i nešto gde ja briljiram. Ili skoku vis, recimo, možda za tebe. A mi tražimo od države da skaču vis i da trči maraton. Po toj teoriji, ako smo rekli, 95. je tad bilo društveno, simbol korupcije, kada smo to rešili, smanjala se korupcija. Drastično. Drastično. Korupcija se smanjila u odnosu na SFRJ. Ja sam dovoljno star da se sećam Socijalističke federativne republike Jugoslavije, koja je bila jedno zadriglo, incestuozno, do
očiju zakopanu korupciju društva. Kako mladi ljudi kao što si ti, recimo, mnogi koji gledaju ovo, nemaju predstavu. Oni misle da su danas loše stvari. Brajko moj, tada nisi mogao. Ja znam čoveka u Novom Sadu koji je bio prva privatna firma u SFRJ koja je htela da zaposli četvrtog zaposlenog. Do tri si mogao. Tri osobe si mogao da zaposliš. Kad si trebao četvrtog da zaposliš, morao se da tražiš dozvolu od predsjedništva SFRJ. Oni su morali da potpišu dozvolu da zaposliš broj 4 službenika. Čovjek je živ. To se nije desilo u srednjem veku. To se desilo pre malog broja godina. Ovde. Tako da mi dolazimo iz jedne velike rupe. Sve sa streljanima 44, 46. Sve sa apsurdnom ekonomijom u socijalizmu 50-ih, 60-ih, 70-ih, u kojima mnogi analitičari, recimo Miša Brkić, dosta pametno pišu, ali još treba i da se istraži šta, koje gluposti smo mi sve radili. Sve sa tim socijalizmom koji nas je urnisao ekonomski i društveno. Ja mislim da smo super, izgledamo super s obzirom iz kakve rupe izgledamo. Iz kakve rupe smo izašli. I ja sam vrlo pozitivan, vrlo optimista i jedva čekam. Jedva čekam da razmašemo, da razigramo vranca i da razmašemo. I radujem se svakom srpskom uspehu. Kad čujemo o uspesima naših firmi, naših preduzetnika, kad vidim kako prave nevjerovatne uspehe, zarađuju pare, izlaze na tržišta, prave uspehe, to je prava stvar. Samo napred. Kako ste vi dočekali onu krizu 2008. godine? Rade tad prodao Senzal. Kako je vas dočekala pred krizu? Pa vidi, svi smo dobili šamare. Znači, čitava ekonomija je bila nalupana. Mi smo imali tu sreću da nismo bili suviše eksponirani nekretninama, što je tad bilo smrtna presuda. Ako si bio... Pa, to je, recimo, Deltu koštalo neverovatnih 3, 4, 5 godina muke i za malo bankrota. Znači, problem je bio ako si bio zakupan suviše u nekretnine koje su bile prevrednovane ili pukle. By the way, neka vrsta tog babla, sad sam baš teo da kažem, se dešava i sada. Ja mislim da su sad nekretnine precenjene i da nam sledi neka recesija, ali vidi, svaka kriza je različita. Vrlo je teško kopirati jedan na jedan. Ono se desilo instantno, duboko i jako, ova nekako dolazi postepenije. Tako da vidjet ćemo. Ali u svakom slučaju nismo bili investirani u nekretnine, to je bilo dobro. Bili smo veliki igrač na Beogradskoj berzi i to je bilo loše. Beogradska berza se nikad nije oporavila od te seke. Tada smo imali volumene trgovanja na Beogradskoj berzi akcija 20-30 miliona evra, danas imamo 200-300 hiljada. Znači... Da nema. Znači, 1% volumena se postiže danas i to se nikad nije oporavilo i mnogi ljudi su ostavili košulju tad na Beogradskoj berzi. Taman su krenuli da ulažu. Što se tiče korporativnih financija, privatizacija je stala. Politički nije više bilo volje da se sprovodi protiv tog nekog socijalističkog javnog mnjenja, ali već je u velikoj meri bila i dobro određena, tako da to nije bilo mnogo kritično. I normalno ekonomija u čitavom svetu je pala, tako da su i privatne firme se mučile i grcale. Delta, koji je bio tada veliki distributor, najveći prodaja u Srbiji, je krenula da ima probleme sa likvidnošću. Oni su kasnili enormno na plaćanju niza dobavljača, gro tih dobavljača, to je bila srpska ekonomija. A svi ti dobavljači su imali kredite i obaveze s druge strane. Tako da je to bilo jedna vrsta
marša kroz Albaniju. Ono što je srpska vojska u Prvom svjetskom ratu prošla kroz Albaniju, to je prošla naša ekonomija tada. Kada ste promenili ime iz Citadela u današnji naziv i zašto? Pre otprilike 4-5 godina, kad smo osnivali firmu 2001. Kum nam je bio jedan nesuđeni partner koji je radio u Goldman Sachsu, koji je inače bio poreklom Crnogorac i strašno voleo te vojne izraze, i onda je dao ime Citadela kao vojno utvrđenje. A Pavel i ja nismo se mnogo interesovali za ime, rekli važi Citadel, super, i registrovali Citadel za manje više region Balkana, bivše SFRJ. I uzeli nekoliko veoma dobrih URL-ova za internet. Ne, Citadel Finance, Citadel Security, travala. Znali smo da postoji Citadel u Chicagu, koji je bio veliki investicioni fond, čijeg vlasnika sam ja inače upoznao. Ken Griffin, jedan sjajan lik, njegova bivša žena je moja školska drugarica. I on kaže, imam Citadel firmu, ti ne, kažeš malo ali moja. On je bio registrovan u Evropskoj uniji, tada ni Slovenija ni bila Evropska unija, i Sjedinjenim državama. Mi smo bili startup, nismo sanjali da ćemo porasti i raditi poslove širom sveta, a i oni su bili znatno manji. Međutim, 15 godina, 16 kasnije, i oni su narasli, oni danas drže 13% volumena njujorške berze, radi Citadel, i ušli su u sve druge vrste usluga finansijskih, uključujući i one koje mi dajemo. Mi imamo preklapanje Slovenija, Hrvatska, EU, znači imaju i oni i mi na ime, i imamo te URL-ove koji su postali veoma vredni, i mi smo počeli da dobijamo pisma od Citadela u Chicago, od njihovih advokata, da da im vratimo, pod znacima navoda, URL-ove. Prodati ili vratite? Ime, da im damo. I onda smo se konsultovali sa advokatima, i kao, i što to je često biva, advokati su rekli imamo pravo, ajmo na sud da se bijemo. No, nije nam bilo stalo da izgubimo $1,000,000 i dokazali da smo u pravu. I onda smo rešili da promenimo ime, zato što mi nismo brend široke potrošnje. Mi nismo ime koje znaju i treba da znaju milioni ljudi, kao što je Coca-Cola i tako. Za nas znaju pre svega privrednici, jedan uzak krug velikih privrednika, i tu ime firme nije toliko važno koliko je važno ime Pavla i mene, za koje ljudi vezuju ovaj naš posao. Tako da smo tako odlučili da promenimo ime. Niste mogli da im prodate domene ili... A? Niste mogli da im prodate domene. Ne, ponudili smo da im prodamo, rekli menjamo ime, i by the way, ovi domeni su za vas, ali ne besplatno, molim vas platite, i tad nas više nisu pisali. Oni su očigledno pokušali da dobiju za džabe. A onda smo smislili ime koje je po meni poetičnije nego Citadel, a to je Hefestos. Hefestos je grčki bog vatre, zanatstva i industrije, koji je skovao inače oklop i štit i oružje Ahileju i ocu Eneju, koji je osnovao Rim, a istovremeno bio najružniji bog, malo grbav i ovako, a bio oženjen sa najljepšom boginjom Afroditom. I to nam se svidelo kao ime, mislili smo da to odslikava neka naša stremljenja i interese u životu, i onda smo promenili ime u Hefestos. Pošteno. A inače, pre toga smo se obezbedili da je Hefestos ime slobodno u čitavom svetu, i onda smo ga registrovali za finansijske usluge u čitavom svetu. I sad niko drugi na svetu ne može nikada više da nam piše da moramo da mu vratimo URL-u. Ona prva kriza vas je dobro udarila, ali na ovoj sada novoj krizi i generalno cijeloj situaciji sa geopolitikom i profitirate. Da, kao jedina, kao najveća srpska investiciona banka, mi imamo tu šansu, i pošto ni Pavle ni ja nemamo drugo državljanstvo osim srpskog, mi profitiramo od činjenice da Srbija nije uvela sankcije Rusiji, i mi smo posljednja evropska institucija
koja je u stanju da radi cross-border transakcije sa Rusijom. Drugim rečima, od kako je krenuo konflikt u Ukrajini, manje više je jasno da Rusi moraju da prodaju svoju aktivu, svoje firme na zapadu, a da zapadnjaci moraju da izlaze iz Rusije. Sad, zapadnjaka je u Rusiji mnogo više, ima ih otprilike 1400 firmi, Ruse je na zapadu manje, ali to su cifre koje predstavljaju jedno ogromno tržište i tim tržištem se mi danas bavimo. Nedavno ste kupili jednu veliku fabriku u Rumuniji. Jeste, u novembru prošle godine smo kupili Artrom, to je jedan od svetskih lidera proizvodnje bešavnih čeličnih cevi. Sa proizvodima koji idu od igala za injekcije do ogromnih cevi za gasovode Fi 6 fita, 7 fita, 2 metra, 3 metra. Od koga ste to kupili? To smo kupili od vlasnika koji su bili šestorice Rusa, od ruskih vlasnika. Oni su morali to da prodaju, da napuste? Oni su bili pod velikim pritiskom, firma je dobro poslovala, biznis model je dobar, to je teška industrija, ali firma je vrlo uspešna bila. Međutim, pošto su vlasnici bili Rusi, oni nisu mogli da funkcionišu u platnom sistemu, banke su odbijale da vrše plaćanje i firma koja je funkcionisala dobro je išla u bankrot. Samo zbog toga što su vlasnici Rusi. Nijedan deo posla nije vezan za Rusiju, ni dobavljači, ni klijenti, klijenti su na zapadu, dobavljači su na zapadu, u Rumuniji, nema čak ni zaposlenih Rusa, bilo je dvojica, sad ih nema ni jedan, od 2300 zaposlenih. Znači, nije bilo nikakve veze sa Rusima osim vlasništva kapitala. I to je guralo firmu u propast, tako da su oni morali da to prodaju i to je bila, lepo je kupovati firmu kad prodavac mora da je proda. Mi smo se našli tu kao, i da, mi smo se našli tu kao potencijalno jedini kupac, jer kao Rusi, oni, Amerikanci i Francuzi nisu mogli s njima da pregovaraju, nisu hteli s njima da pregovaraju, drugi kupci nisu hteli s njima da pregovaraju, tu smo jedino bili mi. I tu smo transakciju uradili. Među vremenu smo uradili još 3-4 i gledamo da uradimo još 10. I šta se menja sad kad ste uzeli kompaniju od novembra prošle godine u poslovanju? Se menjalo nešto poslovanju te kompanije? A kako ne? Mislim, to su veliki sistemi preuzimanja kontrole, dovođenje novog finansijskog direktora. Zadržali smo menadžment koji je fantastičan, inženjeri prvoklasni. Finansijski Rusi nisu imali neku naročitu disciplinu. Tu disciplinu smo mi sad uvodimo i još uvek morali smo da skidamo sankcije, to je bila firma pre tih Rusa, vlasnik toga je bio jedan ruski tajkun koji je odmah na početku rata u Ukrajini pao pod sankcije. Tako da je firma bila realno pod sankcijama. I još uvek je u određenoj meri, tako da... I koliko ste tih sankcija uspeli da sklonite? To stotine, znači stotine hiljade banaka smo obaveštavali, naši advokati morali da pišu, da je došlo do promene, da su vlasnici sad srpski državljani, da nema više Rusa i da je sad okej da se posluje s nama. Osiguravači, znači firme iz Amerike nisu tjeli da nas osiguraju, sad hoće. Revizori nisu hteli da rade za nas zbog ruskog elementa, sad hoće. Banke nisu htele da izvrše plaćanje. Znači, ovo sa sankcijama i kontrasankcijama je jedan haos u kome smo mi možda najbolji plivač za sad. Mi smo možda u svetu, imamo najviše iskustva i znanja što se tiče sankcija i sankcija sa zapada ka Rusiji i kontrasankcija. To je jedna šansa i za Srbiju ova situacija, gde smo neutralni? Ja mislim definitivno. Ja mislim definitivno ovo je šansa za Srbiju, zato što Srbija treba da je posrednik. Prvo, mi, koji normalan čovek može da se raduje da se ubijaju ljudi i da se vodi rat? Negde, ne toliko daleko od nas, između dva naroda koji su nam jedan i drugi bratski. Drugim rečima, mi smo stvoreni za to da spojimo jedne i druge, jer smo zadržali, nismo učesnici u ovom ratu s jedne i druge strane. Mi smo neutralni. Ne samo da smo neutralni, nego mi volimo jedne i druge. Da ne kažem, volimo i one iza jednih. Mi volimo i Ameriku, volimo i Rusiju.
I dobri smo i sa Amerikom i sa Rusijom. I mi treba da smo ti koji ćemo da radimo na miru. To je naš zadatak. To je naš zadatak. A radići na miru može da bude profitabilno. Švajcarskoj se relativno dosta isplatilo zadnjih 200 godina. Oni su sad ušli u kamp, oni više nisu neutralni, oni su sad sa strane Zapada i Ukrajinaca. Ali, ali Srbija može da postane i relativno važan finansijski centar i trgovački centar, ukoliko radi ono što je moralno i ono što je, kako da kažem, ono što dolikuje, a to je da radi za mir. I pokušamo da ih pomirimo. Razumeš što ću da kažem? Znači, treba biti pošten, treba biti dobar, i ako si dobar i pošten, zaradit ćeš ovo. Zvuči lako. Biti pošten i dobar nikad, nigde nije lako. Šta je plan sa velikim tim kompanijama koje kupujete? Kupili ste tu ogromnu preko 2000 zaposlenih kompanija, fabrika, šta je plan? Da se to sredi, da se kasnije u najboljem trenutku proda? Pa da, mi smo finansijski kupac. Mi nemamo za misiju da upravljamo proizvodnjom čeličnih cevi za uvek. Mi smo finansijski kupac. Razlika između strateškog i finansijskog kupca je to što strateški kupi pa vodi za uvek, a finansijski kupi da bi u jednom trenutku prodao dalje, da bi zaradio. Tako da mi smo ovaj drugi slučaj. E sad, koliko će to da traje, to može da se desi za godinu, dve dana, može da dve, tri, pet, vidjet ćemo. Kroz ceo razgovor negde provlačimo tezu o obrazovanju, međutim, to nije tek tako provučeno, ti si i tu našao način da napraviš, da kažem, i biznis oko toga i nešto veće od toga, osnivač si škole i obrazovnog sistema Zvezdobrojci. Šta je to? Vidiš, na početku smo razgovarali o tome kako biramo ljude, kako sam birao na Wall Streetu studente koje smo zapošljavali, svršene studente koje smo zapošljavali, kako ovde smo intervjuisali 1500 mladih ljudi je prošlo kroz Hefestus, kroz našu banku, da ne kažem da smo posejali znanje finansijsko na tržištu srpskom. I tokom tih decenija mojih razgovora i prijema ljudi ovde, došao sam do određenih zaključaka. Došao sam do zaključka da su Srbi, mladi Srbi koji završavaju fakultet, obično veoma pametni i ne fale im intelektualne sposobnosti. Ali im fale karakterne vrline koje su neophodne za uspeh u poslu. I onda sam vrlo brzo shvatio da nije dovoljno da zapošljavam decu i da hvatam decu na kraju fakulteta, nego da moram da se posvetim pomoći u stvaranju tih karakternih osobinama ranije. I tako smo došli do ideje da moramo da investiramo u školu, osnovnu i srednju školu u Srbiji. I to smo krenuli kroz Zvezdobrojce pre 5 godina sa mojim partnerom, Peđom Đurićem, i tu smo postigli neverovatne uspehe. Danas imamo zahtev 3 grupacije iz Amerike koje žele da otvore charter škole američke po našem sistemu. A ko je to sistem? Šta je to jedinstveno? To je sistem koji smo mi na neki način stvorili koristeći najbolje iz raznih metoda. Nudili su nam da otvorimo Waldorf školu u Srbiji. Mi volimo Waldorf sistem, ali ne želimo da kopiramo Waldorf sistem. Waldorf sistem je izmišljen 1919. pre 100 godina. Znači, to nije... To ima mnogo fantastičnih stvari koje smo mi apsorbirali, ali nije nešto što smo mi mislili da treba kupirati jedan na jedan. Et cetera, et cetera. IB, znači UWC, to su nam drugari. Montessori, Elizabeth Eckert, svi ti lumeni, sve što razmišlja o obrazovanju u Srbiji je na neki način uticalo na naš model. Počevši od Vladete Jerotića, Svetozara Bojanina, Milice Novković. Tako da smo, kako da kažem, okupili sve što je najpametnije u zemlji i sve što smo mogli da pokupimo pametno iz inostranstva, razmislili, probali, testirali u laboratoriji, stalno probamo, inoviramo i izašli sa nečim što daje fantastične rezultate. Sekako. Naša deca su šampioni u fizičkom zdravlju, pošto imamo
najviše časova fizičkog u Evropi, dva časa dnevno. I deca se hrane apsolutno fantastičnom hranom, jedu, to je pre svega plant-based, biljno, znači mnogo voća i povrća i naravno zdravo meso, organsko meso, ali mnogo voća i povrća što je potrebno za zdravlje. Šampion smo u matematičkim takmičenjima, iako nismo matematička škola, pre bih rekao da smo literarna škola. Fantastičan program, inovacija u lektiri, književna radionica, boravak u prirodi, tako da je jedan partnerski odnos sa porodicama doneo... Šta znači to partnerski odnos sa porodicom? Pa vidi, ti imaš, u Srbiji imaš državnu školu koja je autoritativna mogla. Država te obavezuje da pošalješ dete u školu i moraš da učiš to što ti škola kaže. Dete mora da uči, to je bubanje i to je figurativno, a negde čak i fizički lupanje lenjirom po prstima, da bi dete naučilo. I onda imaš privatan metod gde otvore ljudi privatnu školu i naplaćaju školarinu i od te školarine prave lovu i to je onda servisni metod. Plati pa klati. Kao što smo mi u ekonomiji navikli. Prodaješ usluge, klijent je uvek u pravu. Osim što u obrazovanju to nije uvek dobro, zato što nije uvek dobro da roditelji odlučuju o tome šta radi škola. Naravno, važno je da učestvuju, ali nije dobro da oni kroz novac to determinišu. I zato je naš model, model partnerstva, gde se mi dogovaramo sa porodicama i sa roditeljima i zajedno dolazimo do idealne situacije u razgovorima kako treba podizati decu za njihovu dobrobit. Tako da, kod nas u školi mi imamo, kad se upiše dete, roditelji potpisuju ugovor koji ima finansijski deo, ali ima i pedagoški deo. Potpisuju pedagoški ugovor u kome, recimo, se obavezuju da neće kupiti telefon i tablet detetu ni kući, a ne samo u školi, da će dete stavljati u krevet do 9 sati uveče, da bi dete imalo dovoljno sna, etc., etc. Drugim rečima, mi smo škola koja traži od roditelja da stavlja decu u krevet na vreme. To ti daje sliku otprilike koji nam je pristup. I sad, ko može da upiše to? Kako birate te roditelje, porodice? Mi smo vrlo selektivna škola i upisujemo decu na osnovu izbora porodice. Sva deca su prihvaćena, nismo škola za talente, sva deca su talentovana i geniji i apsolutno su od starta prihvaćena. A onda upoznajemo porodicu, mamu, tatu, braću i sestre, ukoliko ih ima, i oni prolaze kroz jedan proces selekcije, na kraju koga ih primamo ili ne primamo, i ukoliko su primljeni, mogu da dođu. Selektivna smo škola, ne primamo svakog ko hoće da se upiše, kao što je to slučaj sa, recimo, državnom školom. Koliko imate učenika po generaciji? Imamo, svako odeljenje otprilike gravitira oko 10-12 učenika, zato što nećemo da imamo velika odeljenja, a u isto vreme ne može da bude malo dece, tako da mora da bude u isto vreme kritična masa, ali da ih ima dovoljno malo da bi nastavni kadar, učitelji mogli da se fokusiraju na svakog individualno i mogli da pruže maksimum. Ti imaš decu, probao si taj američki sistem, nisi hteo ni deca tamo da odrastaju. Šta ti je tu bilo glavno, da kažem, kad si analizirao sad sistem i odrastanje u tom sistemu? Pa vidi, trigger za osnivanje te škole, osim ovog razmišljenja šta treba srpskom društvu, kako da utičemo na karakter naših mladih ljudi kako bi bili bolji u poslu, kako bi ja sutra mogao da zapošljavam kvalitetnije ljude, trigger su bile moje deca. Kad su moja deca polako stasavala za školu, ja sam gledao i nisam bio zadovoljan sa ovim što se nudi, ni u državnom, ni u privatnom sektoru danas u Srbiji. A realno nisam impresioniran mnogo ni sa školama u inostranstvu. Tako da to je, moja deca su bila trigger da napravimo školu i moja deca idu u školu koju smo u Zvezdo Brojice. Tako da ja sam presrećan kao roditelj, presrećan sam rezultatom. U jednom trenutku si rekao da si protiv
nasleđivanja, da ostavljate deci bogatstva, da ostavljate materijalne stvari. Znaš što si tačno mislio? Jedina stvar gde se ja slažem sa Marksom je da, je da smo i on i ja protiv nasledstva. A ovaj, jedina od lepih stvari koje mogu da kažem o Osmanskom carstvu, koje, gde sam genetski predisponiran da se borim protiv, ovaj, je ta što u Osmanskom carstvu bila neka vrsta meritokratije bazirana na tome da isto nije postojalo nasljeđe. Bogatstvo kad neko umre se vraćalo sultanu koji onda to preraspoređivao. Tako da si ti imao mogućnost da najbogatiji ljudi, najmoćniji ljudi u carstvu budu ljudi koji su rođeni kao robovi. Najbolji primjer je Mehmed Paša Sokolović, naš Srbin koji je tamo odveden kao roba, postao veliki vizir, najmoćniji. To je neka varijanta američkog sna koji se nudi. Tako je, tako je. Meritokratija i nešto gde svi krećemo od istog starta, pa ko gde stigne. To je pošteno. Ja moje deci želim da padnu koliko su dugi. Da padnu koliko su dugi, ne želim da se poštape, ne želim da ih zaštićujem, ne želim da im pomažem, to jest ne želim da im pomažem time što im olakšavam. Pomažem im time što ih obrazujem. Pomažem ih time što ih vaspitavam. A ne što im olakšavam i što im, recimo, ostavljam neku imovinu i neke stvari. Tako da oni znaju od malih nogu da ne planiram da im ostavim imovinu, ali recimo uložio sam mnogo novca da im napravim najbolju školu na svetu u kojoj to je taj pa neka se snalaze. Taj moment. A posle kad završe školu, onda će biti sami, neće imati nasleđenog novca s jedne strane, i s druge strane nadajmo se da će nešto u toj školi pokupiti i da će se to isplatiti. U svakom slučaju, ja sam miran što se tiče moje dece. Znam da će da budu veoma uspešni i srećni, zato što znam kako ih spremam, da će biti neoborivi, da će biti antikrhki. Da će im svaka turbulencija, ne samo da ih neće destabilizovati, nego će im profitirati. I to je, u stvari, na neki način i metod i cilj te naše škole sa svom našim decom. Zvezdobrojac. Sad smo dobili akreditaciju od 5. do 8. razreda i planiramo ubrzo i otvaranje gimnazije. Mogu bi o toj školi i tom modelu da pričam mnogo, ali to možda nije za biznis priče, to je možda za roditelje koji gledaju pedagoške priče, gde da upišu decu. Ono što je važno je da je škola vrlo slična. Šta su investicije i finansije generalno? Investicije i finansije je pokušaj kroz analitiku, intuiciju, sagledavanje, pogađanje budućnosti. Zašto kupuješ akcije Apple-a? Pa zato što misliš da će akcija Apple-a vrednost da poraste. Drugim rečima, pogađaš budućnost. I rizikuješ nešto bazirano na tvojim predviđanjima. Obrazovanje je isto to, osim što se gleda ne na 6 meseci, godinu, 2, 3, 5 dana, nego se gleda na 10, 20, 30, 50, 100 godina. Ovo što radimo sa obrazovanjem je neka vrsta moje investicije za sledećih 50 godina. Rekao si da je jedan od glavnih problema visokog obrazovanja kod nas nepotizam. Korupcija, nepotizam su pošasti. Ja, sve što ima veze sa državom, ja sam alergičan. Zato što to prirodno privlači takve stvari. Recimo, kod nas je uvreženo mišljenje da privatni fakulteti ništa ne valjaju, a da su državni fakulteti bogom dani. Ja mislim da to nije slučaj, zato što kad bi znali da je nešto državno bolje od privatnog, mislim, kad bi nešto državno bolje, bilo bolje od privatnog, to bi se znalo, postojao bi modeli. Generalno, ništa državno nije toliko dobro kao ista stvar napravljena privatno. I ja mislim da je i naš univerzitet, i možda u jednom trenutku napravimo i univerzitet za nekoliko godina, kada ovo sažvaćemo što smo sad uzeli da radimo, ja mislim da državni univerzitet i model visokog obrazovanja u Srbiji ne valja. Generalno u svetu taj model je prevaziđen. U Americi je prevaziđen, gde najveći
najveći mehur duga je dug za stipendije, gde ti studiraš 4 godine i napraviš 250.000 duga da bi otišao da kuvaš kafu u Starbucksu za $15. Znači, to je apsurd. A studirao, ne znam, sociologiju ili engleski, koji nikome ne treba. Slično je kod nas. Nauke. Slično je kod nas. Političke nauke, znači, evo, molim vas, ne šaljite decu na političke nauke, deco, molim vas, ne idite na političke nauke, zašto realno to ničemu ne služi. Samo ćete izgubiti vreme i novac i biti zbunjeniji sa 23 godine nego što ste sa 19. Tako da je vreme da se menja taj model, a naravno to neće menjati država, to će menjati privatni sektor i možda čak i mi. Dosta čitaš. Koje su knjige koje su ostavile veliki uticaj na tebe i tvoje razmišljanje? Ja mnogo volim lepu književnost. Ja generalno ne čitam, vrlo retko čitam biznis knjige i knjige o poslu. A mnogo toga naučim iz romana, novela, narativne poezije. I ako me pitaš koja, recimo, je jedna od mojih omiljenih knjiga, a pošto je tvoj podcast su biznis priče, ja bih pomenuo, recimo, veliku knjigu, možda najveću knjigu jednog od najvećih srpskih pisaca, za koji mnogo malo ljudi zna. Bora Stanković je umro pišući, to jest ne završavajući, pri kraju završetka knjige koja se zove Gazda Mladen, koja je priča o srpskom preduzetništvu s kraja 19. veka, početka 20. veka. Jedna fenomenalna priča o tome šta je Srbija i normalno ta knjiga nije bila mnogo promovisana tokom socijalizma, zato što je tu glavni junak Gazda Mladen, koji je jedan nevjerojatan preduzetnik. Knjiga počinje sa uvek je radio ono što jedan čovjek treba da radi, koja objašnjava da je moral u osnovu duhovni uspeh u osnovu materijalnog uspeha, moral u osnovu zarade i da je to je recimo moja preporuka za mlade ljude da čitaju kako bi se rekonektovali sa nečim što je Srbija bila i što sad polako na što se vraćamo i što će tek da bude. Spomenuo si antikrhkost Taleba. E, da. Nikola Nassim Taleb, jedan od retkih biznis knjiga koje čitam, su njegove knjige. Antikrhkost, Crni labud i generalno sve. On je pravoslavan, vrlo blizak razmišljenju meni, liberalan za kapitalizam, za slobodu, za preduzetništvo. Tako da, vrlo blizak u nekim vrednostima i pogledima na svet meni, tako da njega volim. Ima Čaldinijeva, ako ćemo pričamo o biznis knjigama, pošto pretpostavljam da to tvoju publiku najviše interesuje, imaš od uticaj, influence od Čaldinija, i imaš recimo emotivna inteligencija od Gomana i to bi recimo sa Talebom bile tri knjige koje ja mogu da preporučim. Sve ovo ostalo, bolje vam da čitate članke. Ti lumeni u biznisu, oni napiše članak za Harvard Business Review i od toga onda naprave knjigu. Bolje ti je pročitati članak, dobit ćeš malte ne sve i okej, ako hoćeš da čitaš, čitaj knjigu. Nisu to loše napisane knjige, ali recimo da ja bi prečitao Ilijadu, Odiseju, Mahabharatu, veliki indijski spev ili narodnu epsku poeziju, pesme o Kraljeviću Marku, nego što bi gubio vreme čitajući poslovne knjige. Pušteno. Milutina, knjigu o Milutinu nismo spomenuli. To nisi hteo. Knjiga o Milutinu je velika, velika knjiga koju smo svi tako žarko čitali u socijalizmu, jer nas je malo vadila iz te začmalosti ideološke i duhovne. Milutine, hvala ti što si bio gost Biznis priča i što smo podelili tvoj preduzetnički put. Hvala tebi i čitavoj ekipi. Izvinjavam se što sam ovaj mikrofon šutirao rukom stalno. Opraštam, jel opraštate? Rešeno. A mi se vidimo u narednoj biznis priči. Ćao. Koliko? 2:0, a? Koliko traje?